Situacija sa vodom u Požegi dalje je teška, pojedini meštani još uvek su bez vode. Iz javno-komunalnog preduzeća ističu da se susreću sa dva problema, smanjenom količinom vode koju dobijaju drzava i istovremeno povećanom potrošnjom, najteže je u višim delovima opštine. Sve naše visinske te zone i krajnje zone nismo u mogućnosti da prepumpamo vodu do krajnjih korisnika. Prosto ne dolazi dovoljna količina vode iz same fabrike koja bi zadovoljila naše dnevne potrebe. Ne možemo fizički da prepumpamo vodu do krajnjih rezervara, a kada dođe voda imat ćemo sledeće probleme, a to su pucanje cevi i same intervencije na sanaciji kvarova nakon svega toga. Govorimo o delovima Visiba, Verasne, Radovaca, Uzića, deo užičke teritorije Gorjana, pošto se snabdevaju sa našeg sistema za vodosnabdevanje. Govorimo o celoj severnoj Požegi, krajnjim zonama Svračkova, Prilipca, Lopaša, Rogu, Rupeljeva, svi oni povremeno dolaze do problema, sve zavisi takođe i od samih akumulacija u rezervarima, koliko ko brzo potroši vodu i koliko je ko ima. Kada nas građani pitaju, kada jedan deo sela koji je dosta niži od njih, smatraju da smo mi uveli restrikcije, nismo, nego prosto u samim cevima i sam naš tehnički opis svih ovih mesta je da je niža domaćinstva imaju više vodu nego oni što su na većoj zoni. U selu Visibaba u zaseoku Bokači živi mnogočlana porodica. U kući trenutno ima 6 dece, a vodu nemaju više od 10 dana. Kako kažu, ne pamte da je nekada bila ovakva situacija. Evo, snalazimo se kako sami umemo i možemo. Ima nas 12 ovde, imamo oca koji ima 87 godina. Znači, treba se boriti, sad imamo malo dete. Šta li kažem, teško je. Nadamo se da će nam neko pomoći, da se reši ovo, da se voda rasporedi onako baš kako treba. Da li ste ranije imali problema sa vodom? Nikad ovako nije bio. Ako mogu nek reše to, taj problem, da imamo bar osnovno, da uključim mašinu, da operem sudove, da ne nosam ove kante i da i bolesna sam i od kičme, nisam ni ja zdrava. Nek reše pitanje kako znaju i umeju. A ako ne reše, mi ćemo se obratiti u Beograd. Znači ja ću lično pisati. Ima ovde 10 kuća, ali znate šta je tu najveći problem? Što oni imaju tu starinsku bunarsku vodu koja im ispravna. A mi kad smo platili silne pare, 3000 evra, nas ovde priključali, smo dobili rešenje da imamo tu zavsku vodu. Međutim, mi smo tad taj bunar nismo koristili, to se više nije za upotrebu. Mi to sad treba da platimo se očisti, da se isprazni, da se opet očisti, pa se isprazni, pa da se napuni. Da na lizu, da li to sme deca da koriste i mi. Moja snajka ima 3 dece. Možda će da rodi i 4. Znači, mi moramo vode imati, ono malo dete, šta će? Šta će, moramo ga kupati, moramo nešto raditi sa njim. Treba se veš prati ljudi. Treba veš, treba sve što treba nekim normalnim ljudima. Pa kako se snalazite sa decom kada sada nemamo? Pa eto, tako sa cisternom i veš nosimo privatno da peremo. Ne znam šta da vam kažem. Kolika su deca? Malo dete ima 2 godine. Devojčica ima 7, dečak 12 godina. Mora da se snalazimo, ne vredi. U pojedinim delovima opštine situacija je malo bolja i vode sada ima bar za osnovne potrebe. Nismo imali 6 dana, ni kap vode nije bilo. Bilo je neki verovatno kvar i onda kad su otklonili taj kvar, došla nam je voda i bude jedno 3-4 sata, i onda napunim cudove i ovo najvažnije mi je za piće. Ja imam jedan bazen dole u zemlji, 10.000 litara vode i oluke sam ja sproveo, tako da onu tehničku vodu ja imam. Samo mi za pranje sudova i piće. Sad je u redu, mislim, sad je dođe i ja onda natočim i tako. A i bili su fer, juče doterali su mi, evo vidite, ona 4 bureta. Pa ima svaki po 150, to je, imam ono je, belo bure je na pola, ovo je sve puno. I tako da se snalazimo sad je u redu. 2 autocisterne sa vodom nalaze se svaki dan na terenu, a kako ističu iz javno-komunalnog preduzeća, imaju oko 15 izlazaka na teren dnevno. Međutim, svakodnevno se susreću sa otporom građana. Ono što bi možda mogli da naglasimo to je da idemo od kuće do kuće, beležimo pozive i naš broj telefona se nalazi na sajtu i opštine, nalazi se i na našem sajtu gde mogu da prijave uredno da nemaju vode i da cisterna dođe do njih. Uglavnom se vodimo time ko se pravimo spisak, nemamo prioritete, već po redosledu kako se ko javlja, tako pravimo organizaciju, prikupimo više prijava iz tog sela. Kada dođu u mesnu zajednicu, organizuje se ne samo ti pozivi, već dosta drugih ljudi.
dođe da prikupi te vode. Imamo i situacije kao što je bila juče u Vranjanima gde niko nije hteo da iskoristi cisternu za piće i niko nije hteo da upotrebi našu vodu. Kada pozivaju da pitaju zašto nema vode, kada im ponudimo tu cisternu, niko je neće. Svi imaju svoje alternative za tehničku vodu, tako da im nije neophodno to, snalaze se za piće, a svoje bunare i svoje izvore koriste kao tehničku vodu za piće. Ono što ohrabruje, danas je situacija nešto povoljnija. Imamo jutros bolju sliku po obaveštenju od 8 časova iz same fabrike Rzav. Stiže 500 litara za svih 5 opština. Po na toj raspodeli nama stiže 76 litara, što je dosta bolje u odnosu na jučerašnji dan. Nadamo se da pratimo vremensku prognozu i nadamo se da će kiša dosta doprineti boljoj hidrometeorološkoj slici i samoj slici u fabrici vode Rzav. Ukoliko se nastavi sa povećanjem distribucije vode iz fabrike Rzav, do kraja nedelje situacija bi mogla da se dovede u normalu i bar jedan deo mesnih zajednica mogao bi da dobije vodu. Iz javno-komunalnog preduzeća Naš dom i dalje apeluju na racionalnu potrošnju vode.